Bata i Seka. Family Kids. Zdravo, mali prijatelji! Danas ću vam ispričati kako je Nikolina došla u čarobni svet. Jedne večeri, dok se igrala sa svojim igračkama, odjednom se čuo zvuk poput zemljotresa. Dok se sve oko nje ljuljao, na podu se otvorila velika rupa. Nikolina, radoznala kao i uvek, skočila je pravo unutra. U tom trenutku uhvatio je vetar i počela da pada kao kroz magične oblake. I dok je padala, ugledala je svog jednoroga kako je maše iz oblaka. Ubrzo je sletala je majki oblak, a sve oko nje izgledalo je čarobno. I tako je Nikolina stigla do čarobnog sveta. A u tom svetu bilo je puno jednoroga. Sunce je sijalo, a zvezde su se vidjele čak i po danu. Nikolina nije mogla da veruje koliko je sve lepo. Tada je ugledala par patika koje su se nalazile ispred nje. Patike su bile neverovatno udobne i odmah mogla je da šeta po čarobnom svetu sa lakoćom. Kada je obula patike, odlučila je da ode do dvorca da vidi šta se tamo krije. U dvorištu dvorca bilo je mnogo zabave za decu. Tamo je bio veliki roller coaster kojem su se deca mogla voziti po šinama. Bilo je raznih igračaka za jahanje, a tu je bio i ogroman brod ljuljaška. Medvedi su vozili male autiće, a pored njih stajala je kućica za sladoled. Na kraju dvorišta nalazio se veliki točak sa kojeg se moglo vidjeti daleko kad si na vrhu. Sve je bilo prelepo i Nikolina je uživala u svakom trenutku. Zatim je ušla u dvorac da vidi šta se unutra nalazi. Dok je šetala kroz raskošne hodnike, stigla je do stola prepuno kolača i slatkiša. Kada ih je vidjela, nije mogla da im odoli. Morala je da proba svaki, da vidi koji su ukusi. Jela je kolače jedan po jedan, a odjednom ju je uhvatio umor. Poželjela je da prilegne i potražila je mesto gde bi mogla da se odmori. Našla je prelepu sobu i legla u mekani krevet da se naspava. Ali čim je zaspala, začuo se alarm. Nikolina se probudila, pomišljivši da je sve to bio san. Ali onda je spustila pogled i vidjela da su patike iz čarobnog sveta još uvijek na njenim nogama. Bila je zbunjena jer nije mogla da shvati da li je zaista bila u čarobnom svetu ili je sve bio samo san. I tako Nikolina je ustala iz kreveta i osjetila kako su joj patike mekane poput oblaka na nogama. Krenula je ka vratima, ali tada se začuo glas. Moj glas, glas jednoroga. Nasmešio sam joj se i rekao: svet mašte je stvaran onima koji veruju, Nikolina. Čekamo te sljedeći put. I dok sam je gledao, mogla sam vidjeti njen osmeh. Možda je pomislila da je sve bio san, ali znala je, svet čarolije nikada ne nestaje za one koji veruju. Laku noć, drugare, i vidimo se u nekom drugom videu.